Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat Đorđe. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Plivanje. Pepa je s obitelji na bazenu. Tata ima na sebi kupaće gaćice. Mama svoj kupaći kostim. Pepa ima svoj kostim. Požuri, Đorđ. Svi čekamo tebe. Đorđe ima svoje kupaće gaćice. Pepa, Đorđ, dajte da vam tata stavi leptiriće. Tako, Đorđ, s tim leptirićima izgledaš jako odraslo. Sad ja. Eto, sad možemo ući u vodu. Đorđe je danas prvi put na bazenu. Zašto za početak ne spustiš samo jednu nogu u vodu? Možda bi trebao probati staviti drugu nogu? Možda bi Đorđ mogao staviti obje noge istovremeno. Dobra ideja. Jako dobro, Đorđ. Ali ne trebaš prskati tako jako. Ovdje je i zečica Tea sa svojim mlađim bratom Robertom. Zdravo, Tea. Zdravo svima. Roberte, primi se za ovu plutaču i vjeruj mahanje nogama. Đorđ, želiš li ti probati mahati nogama? Jako dobro, ali pokušaj ne prskati. Velika djeca ne prskaju. Mi jako dobro plivamo. Kad Đorđe i Robert narastu, onda će moći plivati tako dobro kao mi. Zar ne, Tea? Da. O! Robert ima kanticu za zalijevanje. Prestani, Roberte. Ojoj, Robert je ispustio svoju kanticu u bazen. Žao mi je, Roberte, ne mogu je doseći. Preduboko je. Mama! Ja ne znam roniti. Pa čak ni ja ne znam roniti. Molim te, pričuvaj mi naočale, mamice. Ura! Evo je. Jako dobro, tatice. Ja jako dobro ronim pod vodom. O? Kantica za zalijevanje je za bebe. Možemo li sad ići dalje do mjesta za skokove u vodu? Žao mi je, Pepa. Taj prostor je samo za odrasle. Razvedrite se. Možete mene gledati kako skačem. Šašavi, tata. Ti imaš preveliki trbuh. Glupost. Kad sam bio mlađi, osvojio sam pehar na natjecanju. To je bilo prilično davno, tatice. Ali na sreću još uvijek sam u jako dobroj formi. Molim te, mamice, pridrži mi naočale. Bolje ćete me vidjeti ako gledate sa strane. Tata, molim te, nemoj nas zaliti vodom. Naravno da neću, Pepa. Mislim da trebam ići više. Tatice, molim te, budi pažljiv. Da, nemoj nas zaliti, tata. Ne brini, Pepa. Tata, molim te, nemoj nas zaliti vodom. Rekao sam ti da neću. Pametni tata. Jako dobro, tatice. Ne treba mi ručnik. Imam poseban način sušenja bez ručnika. Sad je tata sve zalio vodom. Tata! Oprostite svi.